Dragi prijatelji, večeras ćemo u Zločinima i senke obraditi slučaj Cice ubice ili Crne Jasmine. To su zapravo konspirativna imena jedne devojke, odnosno jedne mlade žene koja se zove Jasmina Antonijević, kasnije Jasmina Cvetković. Vidjet ćemo zašto je ona uopšte postala Jasmina Cvetković, ali govorimo prvo o Jasmini Antonijević. Jasmina je rođena 1977. godine u Beogradu i živela je na Banjici sa svojim roditeljima. Ona je završila osnovnu školu, kasnije upisuje i srednju i baš tada kada polazi u srednju školu počinju one kancerogene i turbulentne 90. godine. Te čudne i kancerogene 90. godine su uticale na sve žitelje sa ovih prostora, a posebno na omladinu. Devojke u srednjoj školi počinju da se nose ni malo ženstveno, sećam se tih ludih 90. godina, oblače se u neke trenerke, to je navodno neki dizel fazon, nose neke ludačke patike, to je glavna fora. I preko tih trenerica nose se kožne jakne, takozvane bokserice. I to su nosili svi, i muškarci i devojke. To je bila neka moda, in priča. Kako u malim mestima, tako i u velikim gradovima kakav je Beograd. Te 90. su nosile svašta nešto, a najgore što su donele, to je zapravo rat i velika konzumacija nekih narkotika. Masovna pojava je bila u tim 90. godinama da devojke izlaze po splavovima, tamo igraju kao plešu u onim trenerkama, kao da su došle na neku sportsku pripremu, a ne da su izašle u grad. Uopšte ne izgledaju kao devojke koje su izašle u noćni provod. Ponašaju se muškobanjasto da bi bile što opasnije i to je baš onako bilo poražavajuće. Mnoge od njih su završile kao narkomanke, a mnoge su završile i kao prostitutke. Jer 90. godina u modi je baš bio heroin u Beogradu. I veliki broj tih devojaka su se upravo i navukle na heroin. Počele su sa šmrkanjem, kasnije počinju da hvataju zmaja, znači paljenje heroina na onoj foliji i na kraju ide igla u venu. Onda počinje i prostitucija jer treba da se zaradi novac za tu drogu ili da se nađe bogati sponzor. Šta znači bogati sponzor? Aladinova čarobna lampa za te devojke je zapravo bio neki narkodiler koji prodaje drogu. Pričamo znači o Crnoj Jasmini. Ona završava srednju školu, pretpostavljam da je imala te neke sponzore, narkodilere i u diskoteci Taš upoznaje Malog Pauna. Mali Paun je bio dečko sa Crvenog krsta koji je u to vreme važio u zvezdarskom klanu kao momak koji je odrađivao velike poslove za neke gazde, kao što je bio recimo Šljuka, i važio je za jednog od ključnih igrača na Zvezdari u smislu trgovine heroinom. Inače, on je prvi put postao poznat našoj javnosti kada je ubio takođe jednog poznatog narkodilera 1994. godine. Mali Paun je tada imao svega 15 godina. I ubio je ni manje ni više nego svog kuma, sina od čoveka koji ga je krstio, i to je bio Dejan Marjanović Šaban. Šaban je isto momak koji je pripadao zvezdarskom klanu, a inače je živeo u bulevaru Revolucije. I bio je sin jednog veoma poznatog i čuvenog arhitekte. Njegov otac je projektovao mnoge zgrade u Beogradu, a jedan od poznatih njegovih arhitektonskih projekata je bio zapravo hram Svetog Save na Vračaru. Ovaj arhitekta je projektovao kupolu hrama Svetog Save. Šaban važio je za momka koji potiče iz prebogate porodice. Ali i on je bio žrtva tih 90. godina. Inače, on je rođen 72. godine, vrlo rano je počeo da se druži sa žestokim momcima sa beogradskog asfalta. Smatrao je svojim najvećim
uspehom u životu, poznanstvo sa Aleksandrom Kneževićem Kneletom. Njega je upoznao u čuvenom kafeu Freska, koji se nalazi u samom centru grada, postoji i dan danas, i bio je štab voždovačkog ganga koji je u to vreme predvodio Goran Vuković Majmun. I taj gang je bio poznat po tome da je bio glavni u gradu za preprodaju heroina. A njihova filijala, odnosno ekipa koja je radila za njih, bila je zapravo zvezdarski klan, čiji je vođa bio Sredoje Šljukić Šljuka. I on je ujedno bio i vlasnik diskoteke Taš. Za njega je upravo počeo da radi početkom 90. godina Dejan Marjanović Šaban. I odmah je napredovao u toj hijerarhiji, zato što je bio onako naočit, lep momak. Volele su ga devojke i imao je puno prijateljica sa estrade. Neke od njih su počele zabavljanje sa njim. Poznato je da je bio ekstra dobar sa Mirom Škorić, a kasnije i sa njenom drugaricom Svetlanom Veličković, Cecom. Da li je sa Cecom on bio u nekoj vezi tipa momak i devojka, to baš i nisam siguran, ali sećam se da se u to vreme pričalo da su oni navodno u vezi. Pisala je tada i štampa kako su njih dvoje momak i devojka. Šaban je važio za momka koji je bio popularan i poželjan maltene svim devojkama tog perioda u gradu Beogradu. A Šaban bio je ošišan na opasno, imao je kratku frizuru, nosio je kajle, imao je puno prstenja i uvek 2 revolvera kod sebe. Njegovi idoli su bili momci iz tog perioda Sredoje Šljukić, Aleksandar Knežević, koji je u tom periodu već, nažalost, bio mrtav, i naravno Kristijan Golubović. On je uvek gledao da se ubaci u to njihovo društvo i da bude viđen od strane devojaka, a i novinara. I obožavao je da ga slikaju novine, pogotovo kada je u društvu tih poznatih estradnih zvezda. Sada, on faktički postaje i Šljukin partner. Da li je on bio i formalno suvlasnik diskoteke Taš, to baš nešto i nisam siguran, jer koliko znam ona se uvek vodila na Šljuku, ali je i Šljuka pričao da je njegov ortak Šaban. Najverovatnije da je Šljuki to isto odgovaralo, jer momak koji je poželjan kod gomile devojaka, jako je bitno da važi za njegovog ortaka, jer sve te devojke onda dolaze u njegovu diskoteku. A gdje je puno lepih devojaka, tu dolaze i momci koji imaju puno para. I onda se vrti posao, a Šljuki je najbitnije bilo da se okreće lova. Da li na piću ili na narkoticima, to sada i nije bitno, važno je da ima love. A on je upravo Šabana zadužio da vodi poslove oko dilovanja heroina u Tašu. Pošto je policija normalno pravila i racije, Šabanu je bilo jako bitno da regrutuje mlade momke koji nisu punoletni, kako ne mogu krivično odgovarati. I upravo za kapetana tih mladih momaka on je imenovao svog kumića, Aleksandra, koga su svi u Beogradu već u tom periodu zvali Mali Paun. I već je bila javna tajna da je ovaj momak od svog 7. i 8. razreda važio za opasnog klinca, ne samo u kraju na Zvezdari, nego maltene u celom gradu. Jer se znalo da on nosi oružje, da može da ga stalno upotrebi, odnosno da se ne libi da upotrebi isto, i išao je sa svojim šefovima po tim streljanama gdje je vežbao gađanje. Mali Paun već postaje poznat u gradu kao opasan momak. Stalno je svojim drugovima pričao kada će da naleti neko iz protivničke ekipe kako bi ga on roknuo, jer hoće da se proslavi kao recimo Knele ili neki drugi momci koji su u tom periodu već bili i pokojni. Ali hteo je da postane ime na beogradskom asfaltu koje će se izgovarati sa strahopoštovanjem. Te 94. godine, kada on radi za svog kuma Šabana,
kada diluje heroin za njega, počinje i neka priča da navodno on svog kuma zakida u smislu ne količina preprodaje droge. Znači on njemu daje tačno novac za onoliko robe koliko je dobio. Međutim, mali paun sa svojim klincima tu robu miksa i onda prodaje drugim dilerima u gradu. I sada sa Dorčola je stigla informacija da je mali paun prodao izvesnu količinu heroina. Sada da bi ovaj se pokazao kao pravi gazda pred svojim ortacima, Šaban počinje da maltretira malog pauna. I jednom ga je i na javnom mestu, u diskoteci u Tašu, izudarao. Takve stvari se ne praštaju. Iako su klinci u pitanju, oni su baš opasni jer su onako izgasirani i samo nekoliko dana posle toga neko je pokušao da ubije Šabana na ulazu u njegovu zgradu u Bulevaru Revolucije. Neko je iz Škorpiona ispalio 20 hitaca na Šabana. I kako je kasnije u svom zadnjem intervjuu Šaban rekao, i ne znam šta me je spasilo tog 17. oktobra, ali prvi metak koji ja nisam ni čuo kada je ispaljen, kada mi je proleteo pored glave, ja sam se instinktivno bacio i odmah sam potrčao ka ulazu u svoj stan, razvalio sam vrata i nogom sam zatvorio ista. I kompletna vrata su izrešetana sa 20 metaka raznog kalibra. Što znači da je pucano iz najmanje 2 oružja, kako je pričao Šaban tada novinarima. I na pitanje ko je njega hteo da ubije, on je rekao glavni je problem što ja sada ne mogu ni da pretpostavim ko je hteo da me ubije, ali znam da u ovom gradu je sada najveća umetnost ostati živ. Jer mnogi napaljeni klinci idu gradom sa metkom u cevi spremni da ubiju nekog poznatog žestokog momka kako bi preko noći postali slavni. I plašim se da neki napaljeni klinac stoji iza ovog pokušaja ubistva. Kada su ga pitali i za vezu, navodno sa Svetlanom Veličković, on je rekao da je ona njegova velika prijateljica i da on sve najlepše misli o njoj. A da je sada u vezi sa jednom poznatom manekenkom Cindy i da planira da se venča sa istom. I takođe je isto rekao da on ne planira više da živi u ovom gradu, ne iz straha, zato što je neko pokušao da ga ubije, nego iz želje da počne novi život na nekom normalnijem mestu. I kada su ga pitali a koje je to normalnije mesto, on je rekao ja sutra putujem za Sjedinjene Američke Države. Samo 2 sata posle ovog intervjua, 18. oktobra 1994. godine, njegov kum, mali paun, došao je u njegov stan i rekao mu je kume želim da ti poželim srećan put za Ameriku. Izvadio je revolver i ubio ga je sa 6 metaka u grudi. Ovo ubistvo je odjeknulo kao senzacija u gradu, pisale su sve novine. Mali paun je bio u bekstvu. Govorilo se čak da je neka poznata faca naručila likvidaciju Šabana, te iz ovog, te iz onog razloga. Spominjale su se tu i neke estradne zvezde, da su one navodno razlog ove likvidacije, ali upućeni u te krimi priče iz tog perioda, govorili su da su najverovatnije neraščišćeni računi oko narkotika razlog ovog ubistva. Neki poznati novinari iz tog perioda tvrdili su da oni pouzdano znaju da je ovo naručeno ubistvo. Nedelju dana je policija tražila malog pauna i pronašla ga je kod jednog njegovog prijatelja koji je isto bio maloletan, imao je 17 godina i prilikom hapšenja mali paun je u svojoj jakni imao falsifikovani pasoš koji mu je u tom periodu napravio jedan poznati falsifikator i bila je stavljena njegova slika i unutra je bila karta za Ameriku. Znači, mali paun je sa 15 godina pokušavao kao 18-godišnjak da ode najverovatnije
za Mađarsku, a posle toga u neku zapadnoevropsku zemlju i da zapali za Sjedinjene Američke Države. Takođe, prilikom pretresa njegovog stana pronađena je veća količina oružja i 50.000 maraka. Mali Paun nije uspeo da napusti zemlju, priznao je ubistvo koje je uradio nad svojim kumom i rekao da je jedini razlog tog ubistva zato što ga je on omalovažio pred njegovim prijateljima, što ga je istukao kao da ga je on pokrao za drogu. I da se takve stvari ne praštaju nigde u tom kriminalnom miljeu, pa nije mogao da oprosti i preko toga pređe ni on. On je rekao, meni nije bilo potrebno ime tako što bi ubio Šabana, svako veče sam bio pored jednog šljuke, mogao sam da roknem šljuku, šljuka je mnogo veća mafijaška zvezda od mog kuma, ali ja to nisam uradio iz tog razloga, ubio sam ga iz osvete. Doduše, spominje se i na Facebook grupi Legende 90-ih da je navodno i neki Sale učestvovao i pomogao Malom Paunu da likvidira svoga kuma, ali pošto on niti je bio uhapšen, niti je krivično odgovarao, to su samo pretpostavke. Ono što je dokazano, to je da je Mali Paun ubio svog kuma, njemu je suđeno i on je osuđen na 6 godina maloletničkog zatvora i sproveden je na izdržavanje kazne u Sivi dom u Kruševcu. On je tamo proveo 2,5 godine, presuda je pala, vraćeno je suđenje iz početka. U to vreme Mali Paun čeka presudu sa slobode, dočekuju ga kao veliku zvezdu, kao nekog koji je ubio poznatog mafijaša i počeo je da važi za lika koji je vrlo pouzdan i vrlo spretan u korišćenju oružja. I ni manje ni više nego jedna od mafijaških zvezda Beograda uzima Malog Pauna za svog klinca i telohranitelja, odnosno za momka koji će mu uvek biti pri ruci, a to je zapravo bio Bojan Petrović, jedan od ključnih mafijaša voždovačkog ganga i u tom periodu je važio za nekog koji je preuzeo poslove sada već pokojnog Gorana Majmuna i pričalo se da je on postao glavni diler heroina u Beogradu. Znači, Bojan Petrović, čovek koji se proslavio učešćem u likvidaciji Dača Šulca, odnosno Ranka Rubežića, a kasnije kao pouzdani čovek Gorana Majmuna, proslavio se kao jedan od vođa voždovačkog ganga, likvidiran je u svom Porscheu na Terazijama i ubica nikada nije otkriven. Pričalo se u kriminogenim krugovima da je nepisano pravilo u Beogradu da ni jedan kriminalac ne može da diplomira ako ne ubije svog učitelja. Zapravo, neko je indirektno hteo da kaže da je najverovatnije Mali Paun likvidirao i Bojana Petrovića. I od 1998. do 2000. godine Mali Paun postaje glavna faca za trgovinu narkoticima na Zvezdari. Svi ga zovu nekrunisanim kraljem Zvezdare. Krunisani kralj je bio Šljuka, a nekrunisani kralj Mali Paun. I bilo je samo pitanje vremena kada će neko od njih da napravi prvi korak u smislu sklanjanja konkurencije. Šljuka je tada u tom periodu važio za moćnog čoveka, počeo je svoje kontraverzne poslove da legalizuje, počeo je da gradi benzinske pumpe po gradu, počeo je da otvara puno restorana i pravio je neka etno sela na Zlatiboru, a najviše je koristio savete iskusnog Boška Radonjića. Preko njega pere svoju lovu, ne obraća puno pažnje na klince oko njega i neki poznati beogradski mafijaši savetovali su Šljuku da preduzme neke mere konkretno protiv Malog Pauna, jer su smatrali da Šljuki preti opasnost od ovog momka. Spominjali su čak i svoje probleme koji su imali sa nekim klincima i rekli su imamo gorka iskustva sa tom decom, jer oni na kraju čim im ojačaju malo krila, osjećaju se toliko moćnim da žele da lete više od nas,
a ne znaju da je gore vazduh redak i da brzo padnu i razbiju se o asfalt. I da ne bi rizikovao da u tom njihovom uzletanju stradaš, najbolje ti je da im sasečeš krila odmah u startu. Međutim, Štuka je odmahnuo i rekao je: hvala ti, brate, imaću to u vidu i razmotrit ću Paunovo ponašanje. A šta se dešava? Mali Paun ne da leti, nego je glavni na Zvezdari i naravno jure ga sve devojke i on počinje da se zabavlja sa jednom lepom i atraktivnom devojkom. A to je ni manje ni više nego upravo Jasmina, koju su svi tepali cica. Svi su je znali u gradu, doduše od malog Pauna je bila starija 2 godine, ali to njemu nije smetalo, njemu to čak i imponuje. Govorilo se da je cica imala veze sa nekim poznatim žestokim momcima iz grada i sve je to njemu ulivalo sigurnost i garanciju da je cica prava devojka za njega. I on sa Jasminom počinje jednu vrlo turbulentnu vezu. Najviše ga je nerviralo to što je navodno ona ušmrkavala u svoj nos heroin. On u namjeri da je odvikne od heroina, umesto da je odvede na lečenje u Drajzerovu, on je tuče. Pokušava čak i bejzbol palicom da je odvikne od heroina. On ju je tuko svakog dana. Kad god bi je video onako u stondu, odnosno nadrogiranu, mali Paun ju je tukao. I rekao je: ne sviđa mi se ni to što kada si drogirana, onda svojim telefonom se dopisuješ i razgovaraš sa nekim nepoznatim ljudima. I onda je jednom uzeo čak i skakavac, nož, i urezao joj je svoje početno slovo nadimka, zapravo P, na desno rame. I ja verujem da je mali Paun imao najbolju nameru u smislu odvikavanja Jasmine od droge, ali eto, on je to radio na pogrešan način. To što je radio bilo je klasično nasilje nad ženom, jer on je bio siledžija. Ja njega donekle mogu i da razumem. On je bio jedan od momaka koji su bili zapravo žrtve vremena u kome su živeli. On je odrastao u nasilju. On je deo te priče. On je ubio i svog kuma. On je proveo najlepše godine svoje mladosti u popravnom domu zbog tog ubistva. Tamo je morao da se dokazuje da je žestok, da je jak, jer ako niste jaki, slabi tamo totalno nagrabuse. On nije znao da na bilo koji drugi način pomogne svojoj curi, u koju je očigledno bio zaljubljen, jer da nije bio zaljubljen u nju, ne bi joj kupio preskup prsten i ne bi je verio. On je nju verio 6. marta 2000. godine. I to su svima objavili. Svi su pričali po gradu: mali Paun se ženi Jasminu cicu. Bili su lep par. Paun je bio baš onako pravi dasa, bio je pun para. Mnoge devojke su rekle: Jasmina je upravo odabrala onakvog dasu kakvog je jurila čitavog života, još od srednje škole. On je ime u gradu, već je vlasnik nekih kafića, ima puno love, vozi dobar auto, čovek od $1.000.000. Naravno, za te devojke tog vremena on je bio princ iz bajke. Prilika koja se ne propušta. Jasmina je bila presrećna, ona je saopštila svojoj mami da se udaje za svog dečka sa kojim je po njenoj priči bila godinu dana u stabilnoj vezi. Koliko je bila ta veza stabilna, jer maltene svakog dana je dobijala batine i svakog dana je bila nadrogirana. Ne znam kako je mali Paun zamišljao život sa narkomankom i to sa osobom koja je na heroinu, ali 4 dana posle objavljene veritbe, 18. marta 2000. godine u njegovom stanu na Crvenom krstu došlo je do još opasnije svađe koja je prerasla u nasilje. Zapravo, mali Paun je počeo da tuče Jasminu, da mu ona prizna s kim se ona dopisuje i da li je sa nekim u vezi, da li ga vara. Izvadio je pištolj i sada pravi grešku, stavlja taj pištolj na sto i kaže: sada ćemo ovo da rešimo jednom za sva vremena.
i odlazi do vrata i zaključava vrata svog stana, okreće se ka Jasmini i imao je šta i da vidi. Jasmina je držala u rukama njegov pištolj i ne samo da ga je držala, nego ga je pred njim i repetirala. I rekla je: "Pun mi te je K", i počela je da puca. Pucala je sve dok je bilo municije i izrešetala je malog pauna sa 8 metaka. Mali paun je tako izrešetan, leđima se samo spustio niz vrata i ostao je u tom sedećem položaju pred ulaznim vratima svog stana. A Jasmina je, da ga ne bi pomerala, ostavila i pištolj na stolu, otvorila prozor i izašla je na ulicu i odšetala u kafić kako bi popila piće da bi se smirila. Tu je sada najverovatnije srela i nekog svog dilera, jer policija kada ju je pronašla, ona je bila u sondu. Znači, uzela je dozu heroina. I pretpostavljam, ono što mi je logično u ovoj priči oko tog dopisivanja, da se Jasmina dopisivala ne sa nekim ljubavnikom, jer ona nije imala potrebe da vara malog pauna, a bez obzira što je on bio kralj heroina na Zvezdari, ona nije smela od njega da uzima heroin, a bio joj je i tekako potreban i ona se dopisivala sigurno sa svojim dilerom. Ja verujem da i posle ovog ubistva, kada je ubila svog verenika, da je ona napisala poruku svom dileru: "Donesi mi sada duplu dozu da bi se sredila, jer upravo sam imala neki problem." Policija ju je uhapsila, određen joj je pritvor do 48 sati, ona je priznala ovo krivično delo istražnom sudiji, on je odredio pritvor do 30 dana, kasnije se taj pritvor produžavao kako ističe i počelo je Jasminino suđenje. Svi su je prozvali Crna Jasmina ili Cica ubica. I suđenje je trajalo godinu dana. Cica je 2001. godine osuđena na 6 godina zatvora. Dok je trajalo suđenje, Jasmina je promenila prezime i postala je Jasmina Cvetković. Zašto je promenila prezime? To samo ona zna. Navodno, u međuvremenu se razvela njena majka i ona je uzela majčino prezime. Sada, prvo je bila na lečenju u bolnici zatvorenog tipa u centralnom zatvoru, a posle toga je upućena na izdržavanje zatvorske kazne u Požarevcu. Spominju se razne priče, pa između ostalog postoji i grupa koja se zove Zatvorske priče na društvenim mrežama i na toj grupi piše da se navodno Jasmina, odnosno Cica ubica, koja je ubila svog verenika malog pauna, paralelno i samo njoj znanih razloga sastajala i sa velikim paunom, odnosno sa ocem od malog pauna. Zašto se ona sastajala i viđala sa svojim budućim svekrom, to je samo ona znala. Da li je možda veliki paun isto bio kriminogen, pa je on bio njen diler, ili su ti njihovi tajni susreti bili neke sasvim druge prirode, to samo zna Crna Jasmina, odnosno Cica ubica. Majka malog pauna, ona je govorila kako će ona sve da iznese u javnost kada bude došlo vreme za to, a u međuvremenu, znači, umire i veliki paun, njen suprug, i taman kad se ona spremala da sve to iznese u javnost, iznenada je preminula i ona. I možda je, po pričanju najboljih prijatelja malog pauna, upravo taj tajni susret između velikog pauna i njegove buduće snaje zapravo bio povod za okidanje oružja tog dana kada je ubijen mali paun. A spominje se čak da je na samom licu mesta ubistva bilo zapravo nekoliko čaura različitog kalibra. Znači da je pucano iz 2 oružja. Možda je još neko bio u stanu. Možda Cica ubica nije zapravo ubica svog verenika. Sada ona tajnu zna, ona to nikome nije saopštila, ona je kaznu odležala. 2007. godine ona je
bila slobodni građanin, počela je svoj život, sve češće je kod majke u Vraniću, odlazi kod svojih prijatelja za grad, bude po nekoliko dana, pa onda ode kod mame u Vranić. Srela je i neke svoje stare poznanike i prijatelje još iz školskih dana. Mnogi od njih su sada već višedecenijski narkomani i naravno opet se navlači na heroin. Rešila je jednostavno devojka da uništi sebe, tu je videla svoj život u toj priči. Heroin je uzeo veliki danak nad njom, ona je postala izuzetno mršava, čak je izgubila i zube, to obično biva kod tih osoba koje konzumiraju heroin. Međutim, njoj to nije smetalo, njoj je bilo najbitnije da ona ima dozu heroina da se uradi tog dana. Sve je to trajalo nekih 6 godina. 2013. godine ona susreće na nekoj od tih narkomanskih žurki svog školskog druga i prijatelja iz kraja sa kojim je faktički odrastala, zna ga preko 20 godina, a to je zapravo bio Milan Tomović, koga su zvali Toma. Milan Tomović Toma je bio dečko iz beogradskog naselja Miljakovac i stanovao je u ulici Nikole sa svojim ocem i mlađim bratom. Majka mu je preminula, tako da je otac vodio računa i brigu o svojim sinovima, bio je uzoran otac. Međutim, najverovatnije iz svog neiskustva ili želje da ne poveruje u to, on nije primetio da je njegov stariji sin zapravo narkoman, odnosno ovisnik o heroinu. Toma počeo je vezu sa svojom poznanicom i ta veza je trajala otprilike godinu dana. Njih dvoje su se voleli, bar po pričanju i jednog i drugog, mada mnogi drugovi Milanovi su govorili: Milane, pa ona je cica ubica, ona će jednog dana da te rokne ako joj budeš nešto zasmetao. On je govorio: ma nema šanse, ona mene voli i mi planiramo da imamo decu. Zapravo njihova veza je bila jako turbulentna. Ja bih to drugačije nazvao prava ona narkomanska. I glavna ljubav u njihovoj vezi je zapravo bio heroin. Nema ništa lepše za jednu narkomanku kada je pozove njen dečko posle svađe i kad kaže: nabavio sam dop, dođi da se uradimo. Znači, ma gde da se nalazi, ma gde da se šta desilo, da joj je prethodnog dana izvadio oko, ona ima kao leptirić da odleprša njemu i kao da se ništa nije desilo, uzmu tu potrebnu količinu i ljubav traje do otrežnjenja. A onda opet batine, svađe, ona opet odlazi za Vranić do sledećeg dopa. I oni su se stalno svađali, tukli, mirili, raskidali, najverovatnije u tim heroinskim iluzijama i fantazijama da su oni planirali i brak, da su planirali i decu. Čak je Jasmina počela da se zanosi tom pričom kako će ići na veštačku oplodnju. Govorila je svojim prijateljicama, takođe narkomankama, da ona obožava Milana, da ga voli. I hteo bih samo da kažem da su ih mnogi iz kraja gde je živeo Milan znali. Upravo kao pravi narkomanski par. I oni su se tukli gde god su stigli. I oni su odlazili kod izvesnog Vlade, koji je zapravo bio komšija Milanov. Živeli su u istoj ulici, ali ne može sada Milan da odvede svoju verenicu narkomanku kod svog oca i da se oni tamo urade dopom. To mora da bude kod njihovog prijatelja Vlade, za koga nisam siguran, ali pretpostavljam da je imao istu sklonost. Ili je imao bar puno razumevanja za ljude koji imaju potrebu da uzimaju heroin. On je dozvoljavao i Jasmini da prespava kod njega, spavao je i Milan, iako svega 100 metara je Milanov stan. Oni su se osjećali kao u svom stanu kod Vlade i pretpostavljam da su imali i ključeve od Vladinog stana, koji se nalazio na 4. spratu. I to je bila neka njihova oaza sigurnosti i ljubavno gnezdo. Ta priča koju je Jasmina plasirala svojim prijateljicama,
štedim novac da bi platila veštačku oplodnju. To je nemoguće. Za jednog narkomana, pogotovo za onog koji uživa heroin, štednja novca je nezamisliva priča. Za njih je najbitnije samo to da oni imaju novca da kupe dop kako bi se uradili. Uostalom, gde je to Jasmina radila pa da ima sada platu kako bi štedela novac? Njihov jedini izvor prihoda je zapravo bio taj da kada kupe kvalitetni heroin od svojih dilera, jedan deo odvoje, izmiksaju ga nekoliko puta nekom smešom, prodaju to za istu cenu po kojoj su nabavili robu i onda imaju opet da od svog dilera kupe istu količinu robe. Takođe, pretpostavljam da je Jasmina sada već kao dugogodišnja ovisnica o heroinu najverovatnije nudila i nekim likovima oko Banjičke pijace gdje je ona najviše se kretala sa svojim partnerom, nudila možda i neke usluge. To nisam siguran, ali sve te ovisnice o heroinu koje dugo koriste taj opijat na kraju završe na ulici kao roba koja se nudi. Ja razumem te njihove svađe. Čim bude ta mala kriza od fiksa do fiksa, završava se svađom. I to svađa ne treba da ima neki povod. Povod je zapravo taj što oni osjećaju dolazak krize. I ako u tom trenutku nemaju robu, oni se svađaju bez bilo kakvog povoda i postaju vrlo agresivni. Čak nekoliko dana pre kobne svađe koju su imali 17. oktobra, njihov drug Vlada je čuo Jasminu kako viče na Milana i kako mu kaže da će da ga ubije. I posle je Vlada Milanu i rekao: druže, povedi računa, ove pretnje nisu samo prazna priča jer ona je već odrobijala jednog lika. Nemoj da se desi da robija i tebe. Milan je samo odmahnuo rukom i rekao je: slušaj Vlado, ja ne mogu da živim bez nje i ako treba da živim bez nje, neka me i ubije. I ovo je rekao: dobro, ako tako misliš, neka bude kako vam je suđeno. Nekoliko dana njih su viđali ljudi da se oni svađaju po ulici i da se tuku. Svi su odmahivali rukom i govorili su 100% onu priču, ma mislim narkomanska posla, sa nadom da će ih negde pokupiti policija i odvesti recimo u policijsku stanicu. I tog 17. oktobra 2014. godine Milan i Jasmina su se sreli kod svog omiljenog kafeja na Banjici, gdje su popili piće i najverovatnije su imali susret sa svojim dilerom, uzeli su izvesnu količinu heroina, otišli su do parka i kako sama Jasmina kaže, nadrogirali smo se oboje, a posle toga su odlučili da odu kod Vlade na Miljakovac. Ušli su u prevoz, sve vreme dok su putovali od Banjice do Miljakovca, oni su se svađali. Tu meni nešto baš i nije logično, jer ako su uzeli, kako kaže Jasmina, tu svoju dozu, onda bi trebali da budu mirni, odnosno u sondu. Obično narkomani to uzimaju u nekom zatvorenom prostoru ili na klupi u parku, kako bi oddremali ili odspavali, jer heroin ih umiri, uspava ih. Ali ne, oni se svađaju. Još ona njemu po izlasku iz autobusa ispred same zgrade lupila je 2 šamara. To su videli stanari te zgrade. Odlaze u Vladin stan na 4. spratu i kako on kaže, oni su došli veoma nervozni i uzrujani. Ona vrišti na njega, psuje ga, vređa ga, on nešto kaže, ali dobije šamarčinu. I najverovatnije da je sada on istukao i nju. Svađa je uzimala sve veći i veći mah. Oni su tamo došli negde oko 19 časova u Vladin stan. I svađa traje puna 3 sata. Vlada je u drugoj sobi. Oko 22 časa ta svađa je kulminirala u eksploziju. Počinje Jasmina da gađa Milana raznim stvarima, te pikslama, te tanjirima, čula se lomljava i prozorskog stakla. Vlada je
zbunjen, prestravljen. Doviknuo je smirite se, ali niko nije reagovao na te njegove reči. I onda je on izašao do hodnika i video je na zidu od dnevne sobe krv i video je svog druga Milana kako ide prema njemu, jedva je hodao i kako se drži za grudi. A iz grudi je liptala krv. Prošao je pored zapaljenog Vlade, ušao je u Vladinu sobu i legao je na Vladin krevet. I tu je i izdahnuo. Kada je Vlada uzeo telefon sa namerom da pozove hitnu pomoć, po Vladinoj priči prilazi mu Jasmina, hvata ga za ruku i kaže nemoj da se mešaš. I ona je sat vremena sedela na krevetu pored Milana i nije dozvoljavala Vladi da pozove hitnu pomoć i policiju. Posle sat vremena ona ustaje, izlazi iz stana, ulazi u neki taksi i odlazi u nepoznatom pravcu. Vlada je pozvao policiju i hitnu pomoć, oni su ubrzo došli i odneli su mrtvog Milana. A za to vreme taksijem Jasmina odlazi za Vranić, koji je od Beograda udaljen 30 km, kod svoje mame. Javila se svojoj majci, rekla je da je Milan napao, da je pretukao i da je ona uzvratila na njegove batine i da je njemu otela nož koji mu je ispao iz ruku i ubola je nekoliko puta Milana u grudi, od čega je on izdahnuo. Njena majka je rekla, ja neću da se mešam u tu vašu priču, najbolje bi bilo za tebe da se prijaviš policiji. Jasmina je otišla do jednog svog rođaka, bila je tamo nekoliko sati, sve mu je to ispričala i posle nekoliko sati stigla je policija. Po izjavi Jasminine majke, navodno je Jasmina pozvala policiju i rekla je gde je. Jasminu su priveli u policijsku stanicu, odredili su joj pritvor do 48 sati, uzeli su izjavu. Ona je rekla da je nju Milan napao te večeri, negdje posle 22 sata, da je izvadio nož i da je hteo da je ubode. Ona je gurnula njemu navodno stolicu u predelu nogu, on je udario na tu stolicu, pao je preko stolice, ispustio nož, ona je uzela isti i onda ga je ubola nekoliko puta u predelu grudi i srca. Priznala je ubistvo, počelo je njeno suđenje. 2016. godine ona je osuđena po članu 113, gde je predviđena kazna od 5 do 15 godina i tužilaštvo je stavilo kao otežavajuća okolnost za Jasminu to što je ona već odgovarala za ubistvo. I to po istom članu 113. I tada je dobila minimalnu kaznu koja je predviđena tim članom, a sada je sudija dao maksimalnu presudu i Jasmina je osuđena na 13 godina zatvora zbog ubistva Milana Tomovića. Naravno, sud je opet odredio meru lečenja i ona je provela na toj meri kako bi se i izlečila od ovisnosti o heroinu. Provela je 3 godine u centralnom zatvoru, u zatvorskoj bolnici, a posle toga je upućena na izdržavanje zatvorske kazne u ženski KPZ u Požarevcu. I još uvek se tamo nalazi i Jasmina bi trebalo da izađe iz zatvora 2027. godine. Ja se nadam da je ova žena tamo primila program resocijalizacije, da je ona sada sasvim normalna žena i da će biti koristan element ovog sistema, jer na kraju krajeva svako ko odleži kaznu treba da mu se pruži šansa. Ne znam samo koliko je ona spremna za to, jer ako opet bude počela da razmišlja o heroinu, najverovatnije će opet biti u nekom velikom problemu, jer 2 puta je ova droga ovu ženu učinila ubicom. I dan danas je zovu Crna Jasmina ili Cica ubica. Taj žig će nositi do kraja života, to je neminovno. Ali ona mora imati hrabrosti
da po izlasku iz zatvora bude korisna u svakom pogledu, da li da nađe neki posao koji je naučila tamo u zatvoru, recimo da šije, jer koliko sam čuo, prošla je neki kurs šivenja u zatvoru, znači da nađe neki posao da radi kao šnajder, ili da bude, recimo, član neke humanitarne organizacije gde će govoriti mladim ljudima o štetnosti droge. Ja mislim da bi to bilo najbolje. Da postoje takve organizacije u našem društvu, da treba da je prime u svoje okrilje, jer niko ne može održati bolje predavanje mladima od ove žene. I da na svom primeru pokaže mladim devojkama da nije za jelo sve što leti. Ne može nekoj mladoj curi da bude idealna prilika za udaju neki narkodiler. Ne može nekoj curi da bude uzor neka devojka koja je ovisnik o drogama. Moraju zdravo da razmišljaju deca i ovi slučajevi ne smeju biti zaboravljeni upravo iz tog razloga, da bi mladi ljudi shvatili koliko je opasno eksperimentisati sa bilo kojim drogama, a posebno sa heroinom. To je igranje ruskog ruleta. Pitanje je samo na koji ćete način stradati. Ne bi savjetovao nikome da ulazi u ovu priču. To bi bilo sve u vezi ove mlade i nesrećne žene, a mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senke.